Sve. Čuti. Čuti da se snimamo. Čuti da se snimamo kako se igramo. Gde ste? Gde ste, bebe? Šta radi Džambo i Šapica? Mila Šapica je oduzela. Ajde. Mila beba. Bravo bebe. Bravo bebe, igraju. Mili Džambo, ne daj joj Mili. Ne daj Šapici. Ne daj Šapici da ti to uzima. Ne daj Šapici, bravo Džambo. Ne daj joj Mili. Šta je bilo Felikse Mili? Šta je bilo Dušo? Igraj sa, ajde. Johnny igra sa Feliksom. Gde si Džambo? Gde si Mili? Još se buđaš sa ovom malom tvojom. Mili, koliko ste uporni. Bravo. Brzo. Gde su bebe? Šta su bebe radile?